Dobro veče. Snimila sam danas kratki video, što bi se reklo short, o tome kako obradovati devojku. Ali voljela bih i ovako ovu malo ne preterano dužu verziju. Kako obradovati devojku? Bilo da je neki praznik, bilo da je bez razloga, što je još lepše i što više prija. Postoji nekih 5 varijanti. Trebalo bi da devojku do sada već malo bolje poznajete i da znate šta od ovih 5 vrsta darova bi njoj najviše prijalo. Pod broj 1, to bi bio baš poklon, pravi poklon. Nešto što biste darovali, što znate da ona baš voli, što je po njenom ukusu. Znači nešto konkretno što bi se ili kupilo ili možda napravilo, zašto da ne. Druga stvar su verbalne iskazivanja pažnje. Bilo kroz komplimente, bilo kroz direktno volim te, bilo kakve druge reči koliko vam neko znači, onako konkretno u čemu vam sve znači, ali da je to nešto verbalno. Nekim osobama to veoma prija i veoma znači i upotpunjuje odnos. Treća stvar bi bile recimo nežnosti, konkretne fizičke nežnosti. U zavisnosti od toga kome šta prija, fizički dodir i sve što ide uz to, nekima je to zaista najlepši dar. Četvrta stvar, samo da vidim, imam još 2, 5. je meni najdraža. Četvrta, Nale, koja je 4. stvar? Čekam da mi se hladi popodnevni čaj, možda će mozak bolje da mi radim. Hajmo na 5. stvar, vratit ću se na 4. 5. stvar je konkretna pomoć u nekom problemu u kome je devojka trenutno, ništa spektakularno, nešto je se pokvarilo, nešto treba doneti, prevesti nju negde, odvesti kolima, dočekati od negde, znači neka konkretna, baš konkretna praktična pomoć. Meni zaista najdraža. I da li se Nale setila 4. stvari? Nije. Pogledajte moj short. Predmenopauza moja.